Ja odem na prvi trening, udara me u glavu, ja kao, to, brate, da. Mislim, koliko to glupo zvuči, znaš, kad neko kaže kao, volim to. Dečko, 102-3 kila, ja tu 96-7. Znači, možda te ubije, ja si backfistom te neko udari. Pritom imamo rukavice, one, lozde, rim, to. To nisu rukavice, to je smeće. Ja ga ložim, ajde, jače, jače, on jače, ja jače, on jače, kao, ajde sad najče. I on krenem backfist, ja postavim glavu. I čovjek mi udari, staju svi u sali, 30 ljudi u sali, stanu i kao... Ja sam za ovo, ništa mi nije... Ja kao, pa dobro, znači, mislim, glupo zvuči, ja sam teo da osjetim, nisam ostavio kontakt do tad, nisam znao što mi hoće primiti. Nije, ozbiljno ljudi, tad sam ostavio kao, okej, nisam od stakla, neće mi biti ništa, mogu to.